Završena je prva faza izgradnje prvog artirskog bunara u selu Vlakča, čime je obezbeđena voda za 45 domaćinstava. Uskoro će početi radovi i na drugom artirskom bunaru. Deo sredstava je obezbeđen iz gradskog budžeta, a deo obezbeđuju sami korisnici. Grad Kragujevac finansira istražne radove, zatim finansira nabavku rezervoara i pumpi, kopanje artarskog bunara, a krajnji korisnici finansiraju sekundarnu mrežu, to jest znači mrežu do njihovih domaćinstava, zatim vodomere, svoje individualne i finansiraju priključak za struju. Nedostatak ispravne pijaće vode predstavljao je veliki problem za stanovnike Vlakče. Moram da naglasim da će uskoro biti iskopan još jedan artarski bunar, to je zaseok Grabar, i time će praktično biti pokriven najveći deo Vlakče i rešeno vodosnabdevanje sela Vlakče. Vlakča je decenijama imala problem sa vodosnabdevanjem. Korišćeni su lokalni izvori i bunari koji bi tokom leta presušili. Zahvaljujući posebnom delu gradskog budžeta namenjenom izgradnji artarskih bunara u selima, ovaj problem će i u Vlakči uskoro biti potpuno rešen.